E, ovaj svet je ludnica. To sam već rekao. Što? Pa ljudi moji, nešto sam se razmišljao na neke teme. Rob, roba i robovlasnik. Ili vlasnik robe. Ili moderno biznismen. Vidite kako se igraju rečima i kako se neke stvari kriju, maskiraju, šminkaju. Pa onda za ovog roba se smišljaju novi termini. I danas kad odete negde, to su sve neki menadžeri, logističari. Pazi, radi na stovarištu, on je logistik. Logistika je, šta radiš? Pa dobio vizit karticu, ono. Pera Đura dole piše logistika. Samo što dalje od suštine. A to je da je to rob. I jebi ga, pričali u kući, uči sinko da ne moraš da radiš. Kao robovlasnik. Čovjek ne radi ništa, ali učio, završio školu. A ti nosi džakove kad nisi teo da učiš. I tako ti taj menadžer, logistika i tako dalje, radi on čitav mesec. I onda mu kažemo, budi srećan da imaš posao, šta ti je, vidiš kako je vreme, bro. Radi on. Pravi neku robu, raznu robu. Recimo radi u fabrici obuće. Svaki dan 15 sati. I on ti napravi da na desetine i stotine pari cipela. I onda to uzme ovaj vlasnik robe. Robovlasnik. A njemu da neke papire. Pare. Da može nešto da kupi sebi. I tako ti taj menadžer rob dok plati račune i sve ostalo ode da kupi cipele, fale papiri. I rob ne misli o tome da on pravi te cipele. I na kraju ne može da kupi ni jedan par. Ali on zna da to tako treba jer on nije učio školu. I nada se da će možda robovlasnik da mu da neku povišicu ako BDP sledeće godine skoči na 0,8%. Jer onda će moći da kupi pored cipela i jedan par pertli. I tako ima tu mnogo robova, mnogo robe i mnogo robovlasnika, ovih biznismena. I onda malo dođe do izbora za robovlasnika. Ono kad robovi idu da biraju robovlasnike. Izbori. Jer se nada ako dođe ovaj drugi da će bit će bolje, jebi ga. Moraš da se nadaš. I onda ponekad se desi da neko od robova krene tamo da se kandiduje za mesto robovlasnika i onda ga mi ostali robovi malo poguramo. Ali mi smo glupi kao i taj kandidat. Jer tamo ima jedna piramida moći. Ima neki level i stepenice. Ono ko masonski. 33. stepen je gore skroz na vrhu. Dole smo mi. I onda ima neki stepenice. I tu mi sad trebamo da guramo tog roba, da on ode tamo da popriča
sa ovim robovlasnicima i da eventualno preuzme kontrolu nad tim i da nama bude bolje. I sad, tu ima jedan mali problem. Da bi se popeo na stepenicu, moramo mi robovi da guramo. Ali, moraju i oni gore što su se već popeli da pruže ruku, da povuku ovoga na gore. I tako beše jednom u Srbiji zemlji kada je jedan rob, znate ono kad su bili oni izbori za robovlasnika pa su nosili ono robijaško odelo onog jednog biznismena. I parola glasove iz groba nije imao ni sloba. Znate za to. Tad smo mi robovi gurali ovog jednog i gurali i jedne godine na jednim izborima za robovlasnike fali njima jedan glas. A nisam vam rekao. Da bi se popeo na stepenicu više, moraš da praviš kompromis. Jer oni ti gore pruže ruku. Ne možeš da se popneš ako ti ne pruže ruku. To je kompromis. I jedne godine fali taj jedan glas i pogleda gore Tadić, Čanak, Čeda, tu je i Saša Radulović. Dosta je bilo zajebancije. Onda pruži ruku, mi odozdo neki viču, ne, on pruži ruku, ode gore. I šta će sad? Sad ne možeš da stojiš tu, moraš da ideš dalje. Dole da se vratiš, ne isplati se. Jer ima robova koji su gurali sad ljuti. Znači moraš dalje. Pogledaš gore Đilas. I tako kompromis po kompromisi ti ideš sve bliže gore. A ovi skroz na vrhu. Oni su spokojni. Jer oni znaju da ti nemaš šanse da dođeš gore. A i ako dođeš, bit ćeš isti kao i oni. A ovi dole što te gurali, od njih si odavno udaljen. Tako da robovi ne kapiraju kako to sve funkcioniše. I stalno iznova idu tako na neke ove izbore za robovlasnike i jednog po jednog guraju na gore, guraju. Oni se menjaju, oni ih guraju. A robovi dole, dno dna. I to je zato što nisu hteli da uče školu. Da ne bi morali da rade. Tako su im govorili ukućani. I sad nema para kupi cipele. Ali ima posao i treba da bude zadovoljan da ima platu. I penzija će biti jednog dana. Možda. Sad nešto se mislim u ovo vreme novo stižu neki roboti. I nešto sam razmišljao šta je to zajedničko za roba i robota. Pa nemaju, ni jedan ni drugi nemaju slobodu, slobodnu volju, čast, dostojanstvo. Sad,
Za robota i nisam baš siguran, jer je jako verovatno i moguće da će robot da se izbori za bar malo slobode. A robovi, tako im i treba. Da ste učili škole, sada ne bi morali da radite.